Amatersko pozorište Mirko Tatalović Ćira iz Nove Pazove u subotu 30. novembra u pozorišnoj sali u Staroj Pazovi izvešće pozorišnu predstavu Sve o ženama. Predstava ima humanitarni karakter, a organizator ovog programa je Rotary klub Stara Pazova. Sva sredstva koje uspemo da prikupimo, a radi se o 400 ulaznica koliko prima naša pozorišna sala, je namenjen za Dom zdravlja. Znači, mi sa rukovodstvom Doma zdravlja svake godine se dogovaramo koji aparat u vrednosti od 250.000 dinara, 2.000 evra možemo da kupimo, toliko otprilike mi prikupimo sredstava ili još malo doniramo od nas, ali otprilike je to suma s kojom mi raspolažemo. I ove godine mislim da će biti uspešno da smo obezbedili te pare, odnosno mi smo već uplatili CTG aparat. Pozivam sve ljude koji žele to da pomognu našem domu zdravlja i faktički svima nama da dođu. Sve o ženama počinje u 20 časova, a cena ulaznice je 500 dinara.